Najisplativija štednja je u dinarima i to na duže od godinu dana. Dok se oročavati evre u većini banaka više ne isplati, jer su kamatne stope na štednju evrima trenutno na minimalnom nivou. U najvećem broju banaka kamata iste iznosi 0,2% za oročene evre na godinu dana, do maksimalnih 0,6% za oročene devize na 3 godine. Praktično, na oročenih 5.000 evra moguće je zaraditi tek nešto više od 10 evra na godišnjem nivou, uključujući porez na dobijenu kamatu od 15%. Slične kamate banke istovremeno nude i za štednju u kanadskim i australijskim dolarima od 0,26 do 0,43% godišnje za štednju na 12 i 36 meseci. Sa druge strane, kamata na štednju u dinarima nije oporezovana i značajno je veća. U pojedinim bankama najčešće je moguće oročiti minimalno 10.000 dinara. Kamata je 1,5% za oročenje na 3 meseca, 2,5% za pola godine, 3,6% za oročenje na godinu dana, 4% za oročenje na 2 godine i 5,5% za oročenje na 5 godina. Praktično, ko oroči 10.000 dinara na godinu dana, dobit će dodatnih 360 dinara. Ukoliko ovaj novac oroči na 36 meseci, od kamate će dobiti 1412 dinara, dok za oročenje na 5 godina može dobiti kamatu od 3069 dinara. Kod oročenja na ovako duži rok treba međutim imati u vidu rizik nepredvidivosti kretanja domaće valute, jer svako slabljenje dinara smanjuje i kamatu. Istovremeno, treba znati da je dinar stabilan gotovo 3 godine unazad, kažu u bankama. Pred 10 godina u nedelji štednje banke su davale kamatu i do 8% godišnje. U pojedinim bankama tada se na 10.000 evra za samo godinu dana moglo zaraditi do 900 evra. Kamatne stope na štednju i u Evropi su na minimalnom nivou. Jeste da se povećala kreditna aktivnost, posebno kada govorimo o keš i potrošačkim kreditima, čak i stambenim kreditima i u Srbiji, ali banke i dalje imaju više sredstava nego što mogu da uposle. U takvoj situaciji kamata na štednju samo im je dodatni trošak. Također, banke trenutno imaju mogućnost da nabave novac za redovno poslovanje na drugoj strani i to mnogo jeftinije. Banke koje posluju u Srbiji danas se na međunarodnom bankarskom tržištu mogu zadužiti po kamati manje od 0,3% godišnje, pa zašto bi onda građanima na štednju plaćali više, kažu u bankama. Na pitanje zašto građani onda novac poveravaju istim, bankari tvrde da je razlog sigurnost i što u toj banci imaju tekući račun. Štednja građana je u stalnom porastu, pa je prema podacima Narodne banke Srbije dinarska već na nivou od oko 70 milijardi dinara. Istovremeno, kontinuirano raste i devizna štednja koja je premašila 10 milijardi evra.